Sve. Evo, zdravo Minan, dugo te nismo vidjeli i jedva smo te prepoznali. Da li si nešto menjala na sebi? To je poenta da me niko ne prepozna. Šalim se, pa eto, tu sam, došla sam da prođem eto i ovu proceduru, da nekako ulepšam ovaj događaj, kao što me niko nije prepoznao. Jel se nadaš nagradi? Pa ne nadam se, zato što znam kako stvari ovdje funkcionišu, kao i svugde u svetu, tako da... Znaš kako kažu, ko god ima pravo da se ljuti, jel ti se ljutiš kada nešto... Ja se ne ljutim jer prosto imam razumevanje za sve i za sve ostale ljude koji su u ovom takmičenju, tako da je to. Ja se samo nadam... Ti to dovoljno? Kako? Kažem, jel ti dovoljno što si prisutan? Jel mi dovoljno? Nemojte vi da brinete da li je meni dovoljno. Ja te pitam, da li je vama uopšte mjesto ovdje, pošto ste malo stariji. Hvala. Mina, a zašto to pričate tako? Tamara, izvini. Zašto vređate ljude? Pa naravno, ja sam uvijek drugačija od svih, ja volim da budem nekako posebna i mislim da svakoj lepoj ženi, čak i da džak obuče kao što sam ja večeras, može dobro da stoji. Tako da sam došla ovdje da prošetam, da pokažem ljudima kako zaista treba neko da izgleda. Hvala. Mina, ti si neko kome da nosi skupu odjeću, a koliko košta taj današnji styling? Pa mislim da mi je oko 1500 ovo sve danas izašlo. Mislim da nije ni toliko jer je džak bio oko 20 dinara, ja da sebi imam svega par džakova. Stare su mi čizme, frizura je Milica Kemez, Nataša Damjanović je neko ko je meni pomogao u svem ovome da improvizujem. Tako da, ja sam pozdravljena puno i hvala. I kada si rekla dečku da ideš tako na crveni tepih, šta je rekla? Ne čujem, svi pričate odjednom. Kada si dečku rekla da ideš tako na crveni tepih, šta je on rekao? On je bio najponosniji na mene. Rekla si također da si došla da pokažeš kako treba neko da se obuče. Da li si ispratila tuđe styling i ko ti se još sviđa? Pa jesam, apsolutno. Kao što je normalno, kao što bi svaka devojka ispratila bilo ko da dođe. Videla sam kojim pogledom me gledaju, ali ja se ne osjećam na to. Ja sam svesna da ja mogu ovo da iznesem, one ne mogu tu čak iako imaju na sebi kreacije od 500 i 1000 evra, neće biti nikad ovo što sam ja. Znači ti smatraš da si najlepše obučen? Mina, ti jedin si mi rekao da si potpuno remontovala. Pa nisam, možda me dugo niste videli u javnosti jer sam se apsolutno srutla iz svega, nisam trenutno u Srbiji, eto danas sam došla da bi ovo sve ispoštovala, tako da završavaj. Imaju pravo